Imaš još minutu. Ne, Da. vidiš. A ti već 2 puta iskoristio, ja? Jo, ba, brzinski 2 puta. Nemoj odmah, pa hajde kreni. Nemoj, se na nja praviš. Istaće ti vrijeme. Ajde fataj. Ajde fataj više. Kako se prepisne ovi? Ja. Ja istaće mu vrijeme, vata. Eno ga. Ispod. Jebi mu pleme. Aj opet istog. Sad ga možeš uloviti. Požuri, aj opet njega, nemoj pa, hajde začas. Ajde začas ba. Ja, ajde više. Vrijeme, ajde. Hajde više ba, hvata.